Znali smo da su mlada ekipa, poletna koja dosta trči, da probali smo da vežbamo da im to zaustavimo, međutim, evidentno da prvo poluvreme je već bilo, posle prve četvrtine je rešena utakmica. Čestitao bih stvarno večeras na stvarno posle, oni su bili u nekim seriji poraza, pa im je ovo bilo veoma bitna utakmica.